PPT Namenska osnovana je davne 1949. godine, a danas je proslavila svoj veliki jubilej, tačnije 75 godina rada i postojanja. PPT Namenska iz Trstenika fabrika je koja se bavi složenim borbenim sistemima, naoružanjem i opremom za vojsku i policiju. Meni je stvarno drago što sam na ovom mestu danas ovde i da mogu da kažem da sam delom i svojim uspehom i sa mojim menadžmentom uspela da fabriku vratim u neki položaj da svi imamo danas, da kažem, neke plate koje su na nivou Republike, da nemamo dugovanja, da nikom ne dugujemo, nismo ni kreditno zaduženi i da imamo posla i da možemo da se pohvalimo sa time. Dosta smo radili na fabrici i na uslovima rada i života radnika, tako da ćemo i nastaviti tim trendom. Ja bih želela da se zahvalim prvenstveno Ministarstvu odbrane i državi, koja je prepoznala sve to i ulagala u nas, pomagala nam i sa investicijama i sa drugim pomoćima, tako da ovom prilikom bih želela i da se zahvalim prvenstveno ministru i državnom sekretaru koji je danas umesto ministra, pošto i sami znate zbog ove situacije u svetu da je danas sednica bezbednosti, tako da on nije mogao da prisustvuje, iako je želao. Pozdravio je sve prisutne, to će i reći i državni sekretar. I da jednostavno uručim zahvalnice ministru, odnosno državnom sekretaru umesto njega, i gospodinu Miloradoviću. Moram reći da je danas takođe i dan predviđen da potpišemo nov ugovor sa Ministarstvom odbrane u vrednosti preko 700 miliona dinara. Prisutnima se obratio i državni sekretar Ministarstva odbrane Nemanja Starović. S ponosom se sećamo tog vremena kada je prva petoletka predstavljala giganta industrije, ne samo u okvirima nekadašnje Jugoslavije, već i u širim okvirima Evrope pa i sveta sa preko 11.000 zaposlenih. Brojna su dostignuća koja su tada ostvarena, ali ono što svako ko ostaje na ponos srpskim naraštajima jeste važna uloga vaše kompanije nekada u regulisanju hidrosistema, gazivode, brane i hidroelektrane, znajući kolika je važnost upravo tog hidrosistema danas u svakom smislu, kao i presudna uloga u podizanju kupole na hramu Svetog Save na Vračaru. To je ono što ostaje za naraštaje i za nas. Ja dobro znam da ste nakon agresije NATO Saveza na Saveznu Republiku Jugoslaviju 1999. godine i takozvanih demokratskih promjena iz 2000. došli u veoma tešku situaciju kada je i sam opstanak kompanije i obavljanje one osnovne delatnosti, da je sve to bilo dovedeno u pitanje, ali uspeli ste da prebrodite i to veoma teško vreme, da očuvate znanje i iskustvo, što se pokazalo najvažnijim, da se u poslednjih 10 godina polako oporavite i da predstavljate ono što i jeste danas, a to je stub industrije ne samo Trstenika, već i čitavog Rasinskog okruga, pa i naše države. Republika Srbija je ponosna na Namensku, stoji uz Namensku, stojeći u narednom periodu. Verujem da nekih 12 miliona evra koliko je uloženo u poslednjih 10 godina iz budžetskih sredstava Republike Srbije nije mali iznos i da je svakako omogućio i da poslovanje bude u prethodnom periodu stabilno. Ono što želim negde vas da zamolim, to je da očuvate ove dobre i pozitivne rezultate koje su od presudne važnosti, dakle, i za čitav lanac odbrambene industrije Srbije, za vojsku Srbije i za našu zemlju u celini. S ovim rečima, dakle, ja ću zaključiti. Čestitam vam prvih 75 godina, želim vam puno sreće i zdravlja, neka vas Bog čuva i živela Srbija. Takođe, PPT Namenska u Vrnjačkoj banji u hotelu Vrnjačke terme organizovala je i svečanu akademiju na kojoj su bili prisutni predstavnici javnog, privrednog, političkog i društvenog života opština Trstenik, Vrnjačke banje, Kruševac, ali i drugih opština.